Mi smo zaista firma koja je otvorena uvek za konsultante. Ja mislim da ne prođe ni jedan jedini mesec sigurno da u našoj firmi nisu bili konsultanti što za proizvodnju, što za kontrolu kvaliteta, što za marketing, što za upravljanje, rekonstrukciju firme, što za budžetiranje. Mislim, zaista mi konstantno koristimo neka tuđa znanja kako bi unapredili naše.